pravit ćemo se da se ništa nije dogodilo. Bolje da mi danas niko ne stane na put. Tuča! Tuča! Lucija, istupi se tuku! Jo, majko moja. Stani mirno, bori se kao muškarac. Evo vas dvoje, kakva je ovo glupa čuča? Prestanite da se bijete, prestanite, kažem, prestanite. Ko se tuče? Ja se predajem, prestani, stani, predajem se. Baš me iznenađujete vas dvoje. Tučete se na ulici kao dve bitange. Šta vam je? Stajao je tamo gde sam ja htjela da prođem.